Šta, prvo moraš da imaš svoju kecelju ako hoćeš da nam se pridružiš. Nego šta, vidiš kako ti je lepo. Tata mi je obećao da će mi kupiti majstorsko odelo. Jel da, to je baš ženstveno. Što, ako voli, totalno je okej. Nego, šta ćemo danas da pravimo? Danas praviš jednu posebnu božićnu konfekciju. Ali nemojte da mi pomažete, sve ću sama. Pa da šta, ćemo malo da ti pomoći. Samo malo. Pravit ćemo božićnu poslasticu. Imat ćemo malo pomoćnika pored mene. Njemu ću dati jednu od jako bitnijih stvari da radi. Imaće ovaj kalup, imaće puter i ovu četvrcu. Sve što će ona trebati da uradi je da premaže ovaj kalup sa puterom, koji ćemo posle da obružimo sa brašnom, kako se naš kolač ne bi lepio. Dok ona to radi, mi ćemo da uzemo jednu naranđu koju smo dobro, dobro oprali i po starom bakinom receptu izblendaćemo ovu celu naranđu ovako, samo ćemo usitniti na manje komade, sa jednom šoljom ulja. Ono što sam zaboravio da napomenem je da ove koštice slobodno možete da izvadite. Biće nam potrebna jedna šolja ulja. Naranđe smo izblendali, sada ćemo ih sipati u činiju. Ono što ćemo unutra dodati su i 3 jajeta. Sipat ćemo i jednu šolju belog šećera. I ono što će nam biti potrebno je i 2 šolje brašna. Sipat ćemo malo brašna u kalup. I ovo sve lagano protresti kako bi se našlo na svim ivicama ovog kaluba. Dodat ćemo jedan prašak za pecivo i 2 vanilina šećera. Uzit ćemo marisu i ovo sve lepo sjediniti. Sada sve što je ostalo je da i ovo prebacimo u naš kalup. Sada ćemo obrisati ivice i staviti u rendu da se peče. Na 180 stupnjeni, nekih 12 do 15 minuta, gledat ćete boju kako će dobija i naravno sa čačkalicom ćete proveriti unutar središnjost ovog kolača, to ćemo pokazati malo kasnije. I naš božićni kuglov je gotov. Bravo, Maša, uspjela si. Svaka čast. Mama, što sljedeće pravimo? Sljedeće... peremo sudove. Oh!